Naši glavni zadaci su jačanje operativne sposobnosti, razvoj i modernizacija Vojske Srbije i poboljšanje materijalnog položaja svih pripadnika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, kaže Vulin. On ističe da je za vojnike nabavljena nova oprema, da je 1500 vojnika opremljeno za hitno reagovanje uz obezbeđenih 6 novih MiG-ova 29. Povećane su naknade za rad na terenu, uvedena je solidarna pomoć u slučaju rađanja deteta od 47.220 dinara i započeta je izrada projekta dugoročnog stambenog zbrinjavanja pripadnika svih bezbednosnih struktura. Ipak, Vulin ističe da je najvažnije da će vojska od 1. januara sledeće godine, kako kaže, imati veće plate nego ikada. Sa povećanjem od 10%, profesionalni vojnik će 1. januara 2018. godine imati 39.216 dinara u odnosu na 34.611 dinara pre smanjenja. Zastavnik je u oktobru 2014. imao 47.162 dinara, a sada će imati 54.903 dinara. Potpukovnik je imao 74.590 dinara, a sada će imati 87.350 dinara. Priznaćete, značajno povećanje i značajne razlike. Vulin posebno hvali rad domaće namenske industrije, za koju kaže da ima unapred prodatu dvogodišnju proizvodnju. Govoreći o bezbednostnoj situaciji u zemlji, Vulin precizira da su najveći bezbednostni izazovi migrantska kriza, ali i verski i politički ekstremizam koji preti svakoj zemlji na svetu. Ipak, kako kaže, građani Srbije mogu da budu mirni, jer je situacija potpuno pod kontrolom. Bezbednostna situacija je u potpunosti stabilna, u potpunosti kontrolišemo ne samo svoju teritoriju, nego i sva dešavanja na njoj u skladu sa, naravno, našim zakonskim ovlašćenjima. U potpunosti kontrolišemo migrantsku krizu i njene posledice. Ne dozvoljavamo da se bilo kakva nestabilnost politička ili bilo koja druga prelije na naš prostor. Građani Republike Srbije mogu da budu mirni i sigurni dok imaju ovakvu Vojsku Srbije. Kao što vidite, sve je mirno, sve je dobro, a to nikad nije baš tako slučajno. Kroz ovu zemlju je prošlo milion ljudi koji nisu naši državljani bez jednog jedinog incidenta i to nije slučajno i ne može da bude slučajno, da nije rada između ostalog i naših obaveštajnih službi i to vrlo daleko od granice naše zemlje, ne bi ni to bilo moguće i ne bi ova zemlja bila tako sigurna i tako mirna i to je ono što mogu da kažem. Vojska Srbije danas je, kaže Vulin, izuzetno cenjena, a njeni pripadnici poštovani zbog neospornog znanja i sposobnosti. Dokaz toga su i brojne nagrade dobijene na takmičenjima i vežbama sa drugim armijama sveta. Kao neutralna zemlja, imamo vojne vežbe i sa NATO i sa Rusijom, sporazume o saradnji sa brojnim zemljama, a naši vojnici učestvuju u 10 mirovnih misija u svetu.